Briga o zdravlju doživotna je navika, kultura i način življenja. Procenjuje se da se čak polovina hroničnih bolesti može sprečiti boljom brigom o zdravlju u svakoj životnoj dobi. Organizacija Crveni krst Stara Pazova tradicionalno svake godine organizuje kviz Šta znaš o zdravlju sa ciljem da... Ta deca kroz učenje, kroz pripremu za kviz nauče o tome šta su zdravi stilovi života i nadamo se da im to negde kasnije ostane i primene to u svom životu. Đaci su se spremali dve nedelje za test zajedno sa nastavnicima i profesorima biologije. Gradivo im nije bilo teško i, kako kažu, dosta toga korisnog su naučili. Uopšte nije bilo teško spremanje, jako je bilo lako zato što to sve što se dešava u našem pubertetu sada u ovim godinama. Zato što mi je bilo zanimljivo sve o čemu učimo i naučila sam dosta toga. Naučili smo, na primjer, neke faktore rizika što se tiče vožnje i saobraćaja, o narkomaniji, o polno prenosivoj bolesti HIV, o svim tim problemima i poremećajima u ishrani. Pobednice ove godine su Sara Korica, učenica 7. razreda, i Lara Barnak, maturantkinja gimnazije, koja će predstavljati Staru Pazovu na pokrajinskoj smotri 12. aprila u Novom Sadu. Spremat će se i dodatno i drago mi je što sam osvojila prvo mesto. Najzanimljivije mi je definitivno bilo edukacija o HIV-u i edukacija o povredama, a posle toga narkomanija, droga, pa sve ostalo. Ove godine na takmičenju su učestvovali učenici 4 osnovne škole: Boško Palkovljević Pinki, Simeona Ranicki, Hero Janko Čmelik, Rasko Nemanjić, Sveti Sava, kao i učenici srednje ekonomske škole i gimnazije.